Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Da krenemo od vašeg upozorenja od pre par dana. Kako ste rekli da bi trebalo građani da budu obazrivi? Su junaci treneri u pravom smislu. Dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Posle ima kao trag, odnosno prvu lepotu, tankoću i visok tons, a sve to se isključivo obavljaju. Idemo još jednom. Koristim jednu digresiju, žene imaju potrebu, ali česta je situacija da na taj način tretiraju mišić koji ako se prekrštaju često... Da se rade, znači ovo bismo morali da radimo Srđan i ja u paru. U smislu da eventualno ne dođe do nekih neželjenih povreda i tome slično, pa u tom smislu ja favorizujem da ti treneri moraju jako dobro da poznaju i frekvencu pokreta, i amplitudu, i brzinu, i trajanje. Sve to je jako, jako bitno. Dajte da vidimo za Srđana nešto, malo gojaznije, da vidimo kako to funkcioniše. Evo ga upravo vežba za struk. Sputovitan zvuk. Šta može? Pa ako nemate precizno disanje, praktično jedan od prvih aspekata uopšte gojaznosti podrazumeva urušeno i korektno. Vesti sporta. Da, morate vidjeti. Sepić. Tu je sam u drugom studiju, da. Hvala još jednom. Hvala. Vi ostavite. Dobro studiju, da. Hvala još jednom. Hvala. Vi ostavite. Studiju, da. Hvala još jednom. Hvala. Željka, dobro jutro i dobrodošla. Poštovanje, dobro jutro, dobrodošla Željka. Kako si, dobro jutro. Evo, dobro. Dakle, gde se održava sajam? Počinje za 10 minuta u hali 3 Beogradskog sajma. Idemo na pijacu. Da, servisne informacije. Naš reporter je bio na pijaci pa ćemo videti što je on tamo procenio i izabrao kao predlog za kupovinu za vikend.